Zaraz. Milena, dobrodošli ministre, mnogo mi je drago. Oba vaša deca će znači da dobiju posao. Obavezno. Uvek. Dame i gospodo, poštovani ministre, poštovani gradonačelniče, uvaženi medija, kolege i koleginice, čast mi je zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu na odsek za poslovne na izlasku. Okej, okay, može. Ja zašto što po vas pitam, meni je... Nema, meni ne smeta. U redu. Sad ću ja to da organizam do nas volim i da čekam. Moj draga Gabriela, moj. Da, ispred. Zatim trgovinsko-zanatska mesarska radnja Đokić, Leskovac. Imam dva modela, modula koji su mnogo bitni za praksu. Znači, mi smo učili ono što imamo u studijskih programa. Mnogo znači prijelodnicima, da. Nek se ljudi malo dozrbi da prvo vide šta je to s njim objasnio. Grupa za ograničenje povešću Kvali Baleskovac. Društvo sa ograničenom odgovornošću Broš. Društvo sa ograničenom odgovornošću Elif. Ugostiteljska radnja Petar i Dušan, Aleksandar Zanović. Bosforus. Ugostiteljska radnja. Moravka Leskovac. I na samom kraju, ali... Odseka za poslovne studije Leskovac i Akademije strukovnih studija Južna Srbije u Prestavljanju. Na samom kraju današnjeg sastanka, zahvaljujem se i iskoristila bih priliku da vas pozovem na koktel povodom potpisivanja ugovora